Dobro večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i pre svega, pošto je ovo prva emisija u 2023. godini, da vam poželim sve najbolje u novoj godini, srećni novogodišnji božićni praznici. Nažalost, ova godina, kao što znate, nije baš počela kako treba. Svi smo videli kakvi su se incidenti desili na Kosovu. Ja se iskreno nadam da će ova godina doneti mnoga razrešenja i više sunca u naše živote. Moja gošća večeras bila je već u televiziji Stara Pazova, draga gošća. Tamara Rudić, sada je osnivač udruženja Somborske šnajderke. Svi je znate kao rukovodica sigurne kuće u Somboru. Tamara, dobroveče, dobro mi došla. Dobroveče, Tina. Pa evo, ja ću se pridružiti isto čestitkama. Poželit ću svima sve najbolje ovoj godini, da svi pokušamo da budemo bolji nego što smo bili u prošloj godini i uradimo bar ono minimalno u svom nekom mikrookruženju i time ćemo učiniti veliku uslugu i za zajednicu u kojoj živimo. Da smo to više radili, možda ne bismo ni imali problema, da smo se malo više samo da smo se fokusirali na ono što radimo i ono u čemu smo najbolji, mislim da bi svima nama bilo bolje. Evo, ja sam te zvala večeras da razgovaramo o jednom interesantnom udruženju Somborske šnajderke. Dosta pažnje je izazvao u javnosti. Na televiziji si bila i više puta, krajem decembra. Čekala smo, dođeš i kod mene pa da ovako predstaviš čitav taj projekat. Pa evo, kako si došla na ideju? Pretpostavljam da je to proisteklo upravo iz rada u sigurnoj kući, jer svakako tu i jesu žene koje su žrtve nasilja. To su žene koje su nekada bile žrtve nasilja, da, i koje su nekada bile korisnice usluga sigurnih kuća. Međutim, mi se nalazimo na kraju lanca institucionalne socijalne podrške koje pruža praktičnu ekonomsku podršku ženama po izlasku iz sistema. Ali ne samo koje su bile u sigurnoj kući, već i one koje se nalaze u riziku od nasilja i siromaštva. Jer istraživanje koje sam radila sa timom za socijalno uključivanje i smanjenje siromaštva je upravo pokazalo da su žene žrtve nasilja u najvećem procentu nezaposlene žene. 67% žena je nezaposlene korisnice socijalne pomoći. Od toga 57% su žene sa završenom osnovnom školom ili bez osnovne škole. Stoga i proistekla ta ideja o osnivanju Somborske šnajderke još za vreme vanrednog stanja, kada smo i šile besplatne zaštitne maske i delile građanima. Upravo tako, jer ta podrška koja je stizala od građana i ta ohrabrenja koje su žene dobijale, žene koje su se nekada nalazile na margini društva i odbačene i od svoje porodice, od prijatelja, okruženja, gde se smatralo da žena treba da ćuti i trpi ukoliko je još dobila decu. Naročito živimo na Balkanu i u nekom patrijarhalnom društvu gde se podrazumeva da žena kada dobije decu i osnuje tu neku porodicu, treba da ćuti i trpi i svaki oblik nasilja. Međutim, Somborske šnajderke su dale tu neku snagu ženama i vetar u leđa da one zaista shvate da svojim rukama mogu da uzmu to kormilo u ruke i da koračaju i šiju i kroje svoj život i sudbinu onako kako one smatraju da treba. Da, to je interesantno, krojenje sudbine. Sve je simbolika, zapravo i sam naziv šnajderke. A izvuče ovako, prilično, da kažem, retro to šnajderke. Prosto zanati su zaboravljeni, nažalost, u Srbiji. Ja ne znam da li postoje još neki gradovi, evo recimo u mom Valjevu postoji još jedna ulica, taj Tešnjar, koji neguje te stare zanate, ali polako izumiru. Ali evo, ponovo, ovo je jedan pozitivan znak. Ponovo se vraćaju na velike brate. Pa iz tog razloga smo mi, evo, ovaj, kako se zove, prstlo koje imam na sebi. Prstlo koje da pokažemo gledalcima. Da, šta su u stvari. To je taj čuveni prstlo kod Vuka. Jeste, to je taj čuveni prstlo, da. On zapravo predstavlja... Somborske šnajderke su u stvari, neprestano ulažemo u obrazovanje žena, ali u stvari izumiranje starog zanata smo hteli da kroz šivanje kože i krzna, hteli smo da obnovimo, jer zaista taj zanat je u izumiranju u Srbiji. Mi smo pronašli jednu ženu majstoricu u okolini Sombora koja je pružila obuku ženama somborskim šnajderkama. Naše žene su naučile u okviru udruženja da rade na koži i krznu. E sad, jako je bitna ta ekonomska samostalnost, to i jeste jedan od razloga. Pa istraživanje je pokazalo da je to u stvari najvažnija polja intervencije za žrtve nasilja, jer sistem pruži tu podršku u smislu psihosocijalne, pravne podrške, ali ta integracija žene u društvo zapravo i
jedino može da proistekne iz te ekonomske samostalnosti, jer veliki procenat žena i dospeo u položaj žrtve iz razloga što nema svoj dinar i sobstvenu egzistenciju, što naravno ne isključuje da žena, ukoliko je visoko obrazovana i na visokom društvenom položaju, ne može da dospe u poziciju žrtve nasilja. Pa da, možda zablude da se to dešava u nekim nižim slojevima obrazovanja, ali zapravo je učestali u da, možda je čak i teže ženama da priznaju da su zapravo i dospele u taj začarani krug nasilja, ukoliko su i ostvarene kao u nekoj svojoj profesionalnoj karijeri, ukoliko su se ostvarile i porodično i kao majke, teško je da priznaju taj trenutak u stvari same sebi da su, ali zašto, mislim, nije strašno. Strašno je ako se desi, ali strašno je ako ne priznamo sebi da smo zaista žrtve nasilja. A da li one imaju problem? Da li su se suočavali sa nekakvim problemima sada kada su krenule ekonomski da postaju samostalne konačno? Da li dođe do onog momenta vraćanja nasilniku? Dešava se i to često. Istraživanje, opet moram da se vratim na to, je pokazalo da se 30% žena iz sistemske podrške vrati nasilniku, a 15% nazad na servis sigurni kuća. Naše žene, to sticam okolnosti, mislim, podršci koju organizacija pruža, nisu došle u tu situaciju da se vrate. Naprotiv, one su vrlo osnažene, vrlo samosvesene, to su žene heroine. Nema to maltretiranja nakon napuštanja nasilnika, dakle, one sada kada imaju svoj posao. Moja iskreno najveća pobjeda je kada je žena koja je od početka u somborskim šnajderkama rekla: Tamara, nemoj više da me teraš da gostujem na televiziji, ja više ne želim da pričam, ja se više ne osjećam kao žrtva nasilja. Ili moja pobjeda je kada mi žena kaže: Tamara, ja sam se zaposlila, pošto mi pružamo i taj vid podrške, hoću da ti izvedem na kolače. To su pobjede somborske šnajderke, te žene su zaista pobjednice, heroine. Dobro, nazve se dugo poznajemo, ti već radiš na tome dobar deo godine. Kažem, i vreme je da se to negde rezultati pokažu. I mislim da je ovo, što si odlučila da osnoviš somborske šnajderke, baš pravi put. Pa nekako sve ide svojim tokom. Ja u životu pratim znakove pored puta, instinkte, intuiciju, ali sam svakako se osvrnula i na te brojke istraživanja, pokazatelje koji su vrlo realni, jer misija somborskih šnajderki jeste da u stvari kod svake žene probudi te potencijale koje sve mi u stvari imamo, samo treba da ih osvestimo. E sada, koliko trenutno ima žena u udruženju i koji su to programi u okviru udruženja? Znam da postoji i mentorski rad, pa samo malo da kažem o tome. I da li tu mogu da dođu žene sa strane da pomognu ili su to samo žene koje su nekada bile žrtve nasilja? Pa nije suština da nekadašnje žrtve nasilja koje su svakako bile izolovane od društva ne budu deo zajednice. Trenutno imamo 6 žena, ali za ove 2,5 godine 20 žena je prošlo kroz naše programe. Mi pružamo nekoliko vrsta podrške, pružamo i pravnu podršku ženama koje nam se obrate za pomoć, koje prolaze kroz... Šta to znači? To znači da imamo podršku advokatske kancelarije koja pruža konkretne i pravne savete i zastupanje na sudovima kada žena prolazi i kroz razvode. Znači, možemo i advokata, tako advokat? Da, pro bono imamo advokatsku kancelariju koja nam pruža podršku. Zatim imamo saradnju sa školom za osnovno i srednje obrazovanje Vožda iz Beograda, gde naše žene koje imaju završenu samo osnovnu školu mogu da se doškoluju i završe smer modelara krojača, jer jako nam je važno da ulažemo u obrazovanje, u taj naš unutrašnji kapital koji imamo u samoj organizaciji. Takođe, definisali smo 2 programa, isto iskustveno, zahvaljujući našim članicama koje su bile deo sistemske podrške. To je program podrške samostalnom stanovanju, gde pružamo ženama praktičnu pružamo podršku na osnovu njihovih individualnih potreba. To je znači plaćanje stanarine, komunalnih troškova, ishrane, školovanje dece, zdravstvene nege, sve ono što je neophodno da žena samostalno i dostojanstveno živi van domašaja nasilnika. Imamo žene koje su položile vozačke ispite u našoj organizaciji. Imamo žene koje su osnovale sopstvenu krojačku organizaciju, žene koje su se zaposlile u tekstilnim fabrikama. To su sve uspesi i konkretni rezultati koje je organizacija pružila. Ja sam pretpostavljam da ste prepoznali. Ja ne volim taj izraz organizacija. Mi kažemo da smo i porodica. Moje žene mene zovu mama. Da, zato što je to nekako sistemski organizovana jedna grupa žena. Međutim, mi smo više od toga. Mi smo porodica.
i te žene mene zovu mama. I to je vrlo emotivan moment za mene, tako da zna se kakva je uloga mame u životu svakog deteta. Čak sam imala situaciju da žena koja je polagala vozački ispit nazove mene i kaže, a vi ste mama. Pa reko, nisam mama, mi smo iste godište, ali nekako ja se osjećam ovaj... Meni je sjedno što su one osamostale i same, dakle, otvore svoje radionice krojačke. Mislim da je to najbolje satisfakcija zapravo. To je suština u stvari, a ne da one ostanu... Što dobiješ kao feedback. Naravno, mi im dajemo krila, vetar u leđe, da one dalje koračaju kuda žele. I samopouzdanje, to je jako bitno. To sam htjela da pitam, da li se radi na tome, recimo, sa psiholozima ili kako to ide, da li postoje neke radionice? Pa ja imam dugogodišnje iskreno iskustvo u radu sa žrtvama nasilja. Doktorirala sam na temi nasilja u porodici. Ja evo sad u 40. godini nikad nije kasno, upišem socijalni rad. Absolutno, nikad nije kasno. Ali imamo podršku i pedagoga, i psihologa, pravnu podršku, podršku vaspitača. Znači pokriveni ste, dakle. Jesmo u svim segmentima jer mi imamo 20-ak deca u našoj organizaciji. I to sam htjela posle pitam. Često se ne pomenu deca. Pa deca su najvažnije. A to je najvažnije. Deca žrtve nasilja su također zbrinute, tako, kod vas. Deca, pa ja ih ne zovem žrtve nasilja. Deca žrtava nasilja. Da, nekadašnji žrtava nasilja. Deca su sekundarne žrtve nasilja koje usvajaju taj transgeneracijski model. Vrlo često su izložena, da. Izložena su nasilju, jer žena sama odluči da li želi da trpi nasilje ili ne. Ali deca su samim tim što su deo te sredine u kojoj odrastaju i žive, gledaju i trpe nasilje, usvajaju model i obrazac ponašanja ili žrtve ili nasilnika. Tako da na tome treba puno raditi, na osvješćivanju žena, da ne treba da trpe i nikakvu uslugu ne čine deci ukoliko ostaju u tom nepodsticajnom okruženju. Jer loše se čini deci. Deca usvajaju taj obrazac ponašanja. Apsolutno, žene koje imaju više dece, njima se posebna pažnja poklanja. Pa naše žene uglavnom imaju sve troje i više dece. Ja spadam u žene koje imaju najmanji broj dece, samo dve čerke. Da, imaš dve čerke, nam jedna je večeras tu sa nama. Pa naravno, moja podrška je uvijek sa mnom. Sad, mene zanima da li vi imate podršku lokalne samouprave za ovo što radite, pokrajine, pa i republike, zašto ne? Da li su oni prepoznali vaš rad? Pa mi očekujemo uskoro jedan sastanak sa ministrom privrede koji je uputio i poziv somborskim šnajderkama na razgovor. Eto, pratili su nas na Instagramu. Vrlo je lepo da ministarstvo i država prate ono što pojedinci organizacije rade u lokalnim zajednicama. Tako da ćemo mi sve zajedno da odemo, tako smo se i dogovorile na sastanak sa ministrom privrede, i da izložimo rad naše organizacije, da vidimo šta je to ministarstvo u stvari spremno da uradi za somborske šnajderke, kao jedan dobar model organizovanja žena koje su nekada bile deo sistemske podrške, a sada su se dovoljno osnažile, osamostalile da i drugim ženama pruže podršku, a to je naš drugi program, program mentorstva, gde nekadašnje žrtve nasilja su dovoljno i psihološki osnažene, ali i mentorski da nauče druge žene i obuče da kroje i šiju. Imamo osnovni nivo obuke i viši nivo, napredni, a također imamo i podršku iskusnih žena iz lokalne zajednice koje i nisu žrtve nasilja, mada ja vrlo često kažem da je svaka žena u Srbiji somborska šnajderka, jer ili je doživjela neki oblik nasilja ili zna neku ženu koja prolazi ili je prošla nasilje. E sad, da li će ovakve udruženja da biti u drugim gradovima Srbije? Ja moram to da pitam. Znam da si zadužena samo za Sombor trenutno, ali da li možda planiraš u budućnosti da budu i druge šnajderke, ne samo somborske? Pa znaš kako, moja misija je zaista da taj humanitarni rad, ja se u tome prepoznajem i uvek kažem, ono što možeš da uradiš danas i pomogneš nekome, ne čekaj sutra, jer sutra možda može i da bude kasno. Naš nivo delovanja je na nivou Sombora i, da kažem, okolnih mesta, ali samim tim pokrivamo i Zapadnobački okrug, jer Sombor je centar Zapadnobačkog okruga. Mislim da je jako važno da žene imaju neki oslonac. Nemamo kapacitete još uvijek da pružimo podršku celoj Srbiji. Ko zna zašto da ne? Dobro, sa ministrom, pa eto, možete da izložite. Ko zna dok će sve kada ode. Ali kao ideja, da, zašto da ne. Ali mi imamo u planu da otvorimo naš pogon, Šnajderaj centar, pošto mi za sada radimo po kućama. Svaka žena u svojoj kući ima neki mali prostor koji je osposobila za
za radionicu, za salon. To su vrlo skromni domovi i nama je jako žao što ne možemo da pružemo podršku većem broju žena. Upravo Šnajderaj centar, gde je Trag i Oak fondacija pružila nama podršku u opremanju tog prostora. Mi želimo da skupimo sredstva, da kupimo neki objekat. Neka to bude i apel tvojim gledaocima da nam pomognu, jer mi smo imali nedavno i aukciju haljina. Da, imate i kampanju jednu koja se odnosi upravo na donacije. Da, tako je, da. A evo i o tome da kažemo kako mogu ljudi da pomognu, ukoliko žele, naravno, udruženje. Pa, osvrnula bih se, recimo, na maj mesec, kada smo mi bile pozvane od strane modne agencije Klik, odnosno gospodina Nenada Radojevića, da učestvujemo na Belgrade Fashion Weeku. To je jako važan događaj za somborske šnajderke koje su počele zaštitnih maski, a stigle i do Fashion Weeka. To je bila prva samostalna tako modna revija. Mi smo parcijalno tamo predstavili kroz kolekciju Reborn ženu žrtvu nasilja koja je izašla kao iz... Kao ponovo rođena. Ponovo rođena, upravo to. Kroz venčanje, medeni mesec i ženu koja je prošla kroz nasilje duboku krizu i ženu pobednicu koja je kao Viktorija izašla zahvaljujući somborskim šnajderkama. Imali smo tu čast da otvorimo 10. Beogradski Fashion Week u maju mesecu. Posle toga je usledila naša samostalna modna revija Somborski šnajderaj u Beogradu, gde smo opet zahvaljujući građanima prikupili sredstva u sradnji sa Katalis fondacijom i same to iznale neki 36 modela gde smo predstavile haljine za sve prilike, za sve građe, za sve godine. Prosto jednu ženu, mi smo svaku haljinu nazvale imenom, ženskim imenom. Želili smo da se prepozna svaka žena, da probudimo svest kod neke žene možda koja nema dovoljno snage da izađe iz nasilja. Posle toga smo dobile sredstva za Šnajderaj centar za opremanje i adaptaciju objekta. Međutim, ne želimo neko trenutno rešenje da se žene oslone na nas i naše programe, pa onda da prosto ta podrška prestane. Nego jedino ukoliko objekat bude u vlasništvu somborske šnajderke, možemo da pružimo neko kontinuirano rešenje, zaista obuhvatimo veći broj žena, ali i da budemo konkurentne u tom komercijalnom sektoru, jer nama je cilj da radimo, kao što radimo već sa, na primjer, Lidlom, sa S-Leasingom, sa Fondacijom Princeze Katarine, sa Rotary klubovima u Srbiji. To su sve velike organizacije koje podržavaju rad somborske šnajderke od samog početka. Znači, poverenje je ključno u saradnji sa velikim. Dakle, konačno ste vidljive. Vidljive smo veoma i umorile smo se od medijskih gostovanja. Sad je sad je vreme da se bacimo na taj naš proizvodni pogon, jer mi u okviru pogona planiramo da imamo igraonicu za decu, gde će žene moći s mirom da decu svoju zbrinu i gledaju dok rade. Ali morate da uložite u marketing, ipak je marketing sve. U redu je. Evo da pokušemo sad proizvode. Može, da. Mi smo malo pričale kada si došla, ja sam zapamtila da se ova lutka zove Dobrivoje. Ne znam zašto, ali evo, to mi je ime ostalo u sećanju. E sad, to je inače narudžbina Fondacije Princeze Katarine i radimo za američko tržište, što je takođe jako važno. Dobrivo je u Srpskoj narodnoj nošnji. Vidim, da, onako nacionalista, nema šta. Zato mi se je dopao. I da vidimo još. A to je ova naša lutkica, koja je u haljinici. A lutke se zovu Viktorija, isto simbolično. Svaki naš naziv ima neku simboliku. I taj prsluk si mi pokazala. Prsluk sam ti pokazala, da. E sad, tu su i torbe, ili tako? Jeste, da, koje su u stvari proizvod naše obuke u šivanju na koži i krzonu. Imamo nekoliko, da. Pa naše žene su otkrile svoje talente. Da, da. To je to. Dobro. Evo imamo još par modela, vrlo su kreativne, različite. Pa gde sve to može da se kupi? Pa mi imamo svoj... Počevo od lutaka do ovih torbi. Pa imamo za sada samo Instagram nalog preko kog radimo, ali naše udruženje je pravno lice i ono što si me na početku pitala, građani mogu da pomognu uplatom na žiro račun našeg udruženja. Ukoliko smatraš da je to u redu, nama se građani javljaju i uplaćuju donacije na tekući račun koji glasi 340-1102-77-340-1102-7-008-77. Pa onda još jednom, da zapamtimo. 340-1102-7-008-77, udruženje Somborske šnajderke.
Ja sam pripremila još nešto, a to je poklon za tebe. Kao što sam i rekla, sve ima neku simboliku. Da, ovo su ženske spavačice Amelia Pham. Sjajno. Kako si znala, baš mi je to potrebno. Pa naravno, svakoj ženi je potrebno, pa mi radimo ono što je potrebno svim ženama. Ali evo sada ja ne pravim ovde buku da ne otvorim, ću samo malo da pogledam. Evo da vidimo. Pa ovo je sjajno, da. Evo, pogodila si boju. Poznamo se dugo godine, tako da. Zapamtila si. Pomenula si mi i brazilsku ambasadu. Da. Šta se tu sada sprema? Kakav je to sastanak? Danijela Vivakva, kada je pozvala, rekla je kosmos čini čuda. To je supruga ambasadora Brazila. Tako da je ona nama već bila u poseti u Somboru, jednoj nezvaničnoj neformalnoj poseti. I pošto se žene ambasadora skupljaju jednomesečno na doručku, kako se sad to zove, ne mogu da se setim, mi smo već bila gošće. Neki radni doručak. Radni doručak upravo to. Da, gde je ona htela, pored tih svakodnevnih tema o kojima one inače razgovaraju, najčešće su to neobavezne teme, htela da predstavi rad somborske šnajderke. I zaista je velika čast bila da se somborske šnajderke u tom diplomatskom svetu predstave. Tako da Danijela nam veliku podršku pruža i hvala joj puno na tome i pozdravila bih je ovom prilikom. Ove mi redovno razmenjujemo informacije i energije, tako da verujem da će ovom prilikom pogledati naš intervju i prilog i tamo smo imali priliku da predstavimo naše lutke i proizvode. Dobro, ti si ipak iz Vojvodine, a mi smo sad u Vojvodini, pa nekako si našo, mi ti ne doživljavamo ove kao neko ko dolazi sa strane. Evo, rekli smo sve o tako što je bitno, planovi, rekla si mi sad se bacite na posao, odmah posle gostovanja. Da, već smo krenule, pa krajima je prošlo. Pa mi ćemo pratiti naravno vaš rad i dalje i kad bude nešto novo, pa u decembru smo imale, pa naravno, da, u decembru smo imale tu novu, pa drugu modnu reviju, u stvari humanitarnu reviju Dokaži bajku. Zadovoljna.rs nas je podržala i predstavila smo mnoge voditeljke. Glumice su se pridružile, nosile naše modele. Prodato je 11 haljina. Deo sredstava za kupovinu objekta je prikupljeno. Međutim, to nije dovoljno. Ali da kažem, motor se zavrteo i lavina je krenula. Tako da, pa ja očekujem ove godine da... Ako nas ti ne posjetiš, pa mislim da hoće, da. Ja ću doći sigurno da vidim kako to izgleda. Ti ćeš doći ako ništa u neformalnoj posjeti, a ja ću te posjetiti krajem sledeće godine da ti informišemo o rezultatima. Sjajno, mi to tako jednom godišnje sredićemo i to je, uvijek imamo nešto novo da pričam. Hvala puno što si bila moj gost, želim ti puno uspeha u ovome što sada radiš. Hvala tebi na podršci ovako i profesionalno i privatno, tako da... Želim ja tebi sve najbolje i tvojim gledalcima. Lepe stvari radiš, tako da... Hvala ti puno, tu smo. Naravno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.